Leđa mora da glaš. Sad ću da ispikujem. Ček. Ne razumem. Čili ide djela je levo. Znači ću mi ga ozbiljno. Evo ti. Danas je vreme da ponovo trolom sa cheatom. Svi znamo da su cheateri nešto najgore u kanteru. Ali mi morate oprostiti. Svi ovi ljudi su zaslužili da ih trolam. I zato danas trolamo TikTokera Vicoštajna. Zaslužio je. Obavezno otkinite to like dugme i pišite mi u komentarima koga sljedećeg da trolam. Što ti mene invajtuješ, burazero moj? Druže, uđi ili ću ti objasnim kako si igrao neke stvari. Dođi na moj server zato što tu na šmiginjom kompjuteru ti nije dobro. Dobro, zašto? To što si ti lem izboostovani, znači kuću se nekom drugom, meni ne možeš. Meni ovo kaže ljudi TikToker, ej! Aume. Gde si? Prvo, kad me pitaš gde sam, prvo moraš da znaš da treba da uđeš kod u protivnički tim, a ne kod mene u tim, razumeš? Lala, ma! Sad ti želiš da ti i ja igramo protiv onog jadnog tamo i bednog bota? Ajde, kikuj tog bota! Kako ti nisi kikovan? Sam ti rekao, kikao si botova, ti nisi kikovan. Kontaš, ti si najveći bot! Najgluplja fora koju možeš reći, brate, kad igraš protiv nekog 1-1. Čekaj, samo da ukucam ovaj round restart delay, freeze time 0 i tako te komande. Ti verovatno znaš šta je to. Ne znam. E, pa i bolje da ne znaš. Freeze time. Slušaj njega, uvijek! Nisam te ozbiljno video. Tišina. Koliko igraš ti kanter inače? Jako slabo, bez prnje sada. Uglavnom nemam s kim da igram. Adam, brati, šta sad očekiva da ti ja pozvan da igraš sa mnom? Mislim da treba da izbrišiš igricu. Dobro. I šta treba da uradim? Ohoho, dobro, pošteno. Sad ćeš vidjeti da ti objasnim neke stvari o ovoj igrici, kako se radi. Ne, padam ispod 300 FPS-a, ja ne mogu igrati. Kako si levo, brate? Pa doktorski, brate, nema šta. A ti samo skači, brate, ti za to i služiš samo. Samo skači, brate. Bro, gdje si levo? Ali čemu u sponu skakanje? Kako misliš da me pobediš? Kako, koliko ti je... Jooo, 52! Moramo malo ozbiljnije. Mrš kući, bre! Aj, brate, kucam komandu da nam bude... Da kucaš? Kucam komandu da nam bude bolji server. Da, evo, odličan je. Gdje si, bro, pa... Kako nisi? Skačeš, brate. Bro, gdje si ti? Bro! A fej! Nemoguće! Fizički je nemoguće da budeš tu. Kako si tu radio? Fizički je nemoguće, brate. Fizički. Google mogu... Znači, ovo niko nikad ne nije rekao u životu. Što ja tebe pogađam, brate? Jao, ne. Ne, moram da reloadam. Mrš kući! Reši bre novketa, kidarico bre malo. Youtubersko. Youtubersko, jasno je za tebi isto. Mislim, brate, da si pao. Gađam u glavu i 26 je... Mi uvek možemo da promenimo mapu ako tebi ne odgovara ovo. Kako si to? Koji kuc? What the fuck? Šta radiš tu? Leđa mora da gledaš, leđa mora da gledaš. Svuda. Gledaj kako se vrti, gledaj kako se vrti. Šta gledaš gore, brate? Druže, gde me vidiš? Pa ne mogu ja gore da budem. Gde me gledaš? Polako, brate, polako. Ja sam čorav, treba mi nove naočare. Dobro, to sam primijetio da nešto. Bio si tu. Još što najgore, ja ne znam gde si ni ti sada. Aha, vidim te sada, ipak te vidim. Priđi uza zid, stani uza zid. Evo se sviđa. Aaaa! Nisam... Bugla... Ja ne znam da sam vidio easy game od ovoga. Dobro je, druže, zagrijevao sam se. Nemoj da me nervirati, zagrijevao sam se. Zagrijevao si se. Mnogo me sad počinješ nervirati. Highest headshot percentage. Ajde, igrat ćemo ti ja u istom timu. Da ti bude lakše. Why you mad, bro? Šta radiš tu, brate? Ispikaj je govorice, bro. Joj, ispikaj ovo. Sad ću da ispikujem. Ček. What the fuck? Dobio si! Juu, kako si sa mene stvorio? Sam se. Imaš ovu foru, gledaj ovo. Viš, ti sad mene vidiš ovde. Naravno. Ali pomeraj se i ti. Ti kao zađiš iza kutije. Zađi iza kutije.
Znači, a ja sam otišao ovamo. Sada, nisam više tamo. Znači ti ja kada pikujemo, ja kad vidim da si ti mene video da sam otišao na jednu stranu, ja burazer odem na drugu. I viš. Ti si nesto. E sad te pogodio! Ja sam zbunjen, odakle ti me nagađaš? Razbiju si ovo staklo. What the fuck? What the fuck? Ali bio sam ovde, razumeš? Gle. I kako sam te pucao, tako sam razbio staklo. A nije to u redu, brate, sa tvoje strane. Brat! Viš, jao! Ali čuješ se! Dođi nožema sada! Ajdi, dolazim no... Evo, trči. Gledaj se kako se igra! Pa gdje ćeš? Brate, vidiš... Kako ti odavde se stvoriš vamo? Lepo. To ti je samo poznavanje mape. Čak imaš i bolje slušalice od moji. Ajoj, to ne valja, to ne valja. Okej, koji kut? Kako to uradiš? Brate, kako ti nestaneš? Nisam nestao. A noževima, ja noževima još, a? Noževima. Ali ti se sve vreme čuješ, ja držim shift. U tome jeste fora. Bro, gde si ti? Kako nestaneš tako? Pa ovde sam, ovde sam, gle. What the fuck? Aj tebe nije teško napasti, brate. Ne, brate, sad ćeš da vidiš, dođi vamo opet. Ne! Omašili smo se. Lada smo se omašili sa noževima. 3 health ti druže. I šta mi znači sa noževima da igram sa tobom kad ne znaš? Ti mene ne možeš da najpoš. Ej, alo, bez lopanja, to je šmigino, to nije moje. Dobre, druže, ako si nešto kupit ću novo. Jel, tiktoker. Malo, znaš kako, promeni poziciju, to ti je moj savjet, iskreno. E, ajde, treneru, nemoj da mi samo nešto. Aj, bez psovanja, ja sam prijateljsko-porodični kanal. Brate, ja sam majmun. Ja tebe ne vidim. To ti si majmun, ne vidim. Hoće ti... A, kako nisi pao? Šta sam te pogodio? Kako nisi pao, kako... Kako si... Jo. Je moguće da sam pustio sa slučajno shift, ova kineska tastatura bre izdala, brate. Ne, objasni mi, nemoj me ubijati, dođi vamo. Čekaj, ti si je bio vamo. Dobro. Znači odavde. Okej. Ja to gledam i ti mi tu drze, bukvalno ono, lepo tiš. Evo i sad ću ti kažem, Ti si otišao vamo desno, a ja sam ovako. Gle, ja sam odavde. Ti kako si otišao tamo, moje sad levo, ja sam ovo uradio, izbani hopo sam. Imam slušalice, nisam čuo. Kako si tu dospeo? Mrš bre! Ajde, sad kao bani hopu što ne čujem, ne razumem. Da, evo sad sam skočio ka desno. Ne, nemoguće, čekaj da provam ja bani hopu. I eto, i viš. Viš, i sad mi reci da kao nisi čuo. A sad si čuo, a sad ne pričaš da imam cheat. To odmah ja cheatujem, odmah ja sam najlošiji čovjek. Ja spomenuo cheat, nisam... Da cheatuješ možda? What the f***? Jel si realan? Brati, smo se dogovorili na početku gejma da nema nikakvih gluposti, nego da igramo lepo. Evo, pustit ću ti legit mapu. Legit mapu. Šta sam ja glup ovdje, ne razumijem, šta ovo je? Ne, imaš u kanteru mape koje su ti, brate, napravljene da ne možeš da čitaš. Ne razumijem, šta je ovo unlegit mapa? Da ukucam ove sve komande, zato što je oboto i ne mogu samo da se kiku. Šta bre? Aha, dobro. Ovdje se sad kupuju puške. Gde si, Vico? Aha, evo te ovdje. Au, brate. Ne razumem, bre. Dobro, polako, brate, nije moje, rekao sam ti, šmigino je. Kako nisi umro? Mrško, reši, bre, kako igram? E, da vidiš pušku što sam uzao. Ne, bacaj mi granate ovdje. Pa šta je ovo? Ne radi mi puška, brate. Kako treba? Kako pul, nemaš puške ti, nema. Bukvalno te nisam ni video. Aj, spikaj, pukni je. Ja mogu da veram da on u 1-1 kupuje snajper. E, sve mogu da očekujem. Mrš mozgu! Kako, bre? Donki je. A, nemoj me pucati. Aj, koliko si stari od mene? 5 godina. Kako 5? Koji si godište? Šta, koji sam godište? AAAAAA! Koji si godište? Kako si iza mene došao? What the f***? Ja sam 94. Šta fekuš? A to znači da si mi družimo on laže. Ne možeš da pikuješ, nećeš. Nećeš stići da pikuješ koliko sam dobar. Ti, govance, mrš! Lik baca flash u 1-1 si to.
Ne, zapo server, čekaj čas da vidim. Što je zapo server pukao sam? Zapo server. Čekaj, šta ti se dešava, samo da vidim. Što mi se, gledaj, ne mogu to biti, koji kuh? To je neki cheat, brate. Jel može se cheat u nama šta? Nije, zabao server, čekaj. Jel može se cheat? Ajde, zove Smigić koji pitam, jel može se cheat u? Smigla, dođi vamo! Jel može da se cheat u na ovim mapama? Dođi vamo! Šao, jel može se cheat u na ovim serverima? Ne može, samo čekaj, 47. Lik! Ja ju pucam i poleti! Nije, ovdje se nešto... Ne, ne razumem! E, pati, to što si ti noob, brate, to je druga priča! Nije, zabao server, samo ovo treba, čekaj. Kakve veze, master volume! Evo, ima sad... mislim da sad neće da zavljamo. Sad neće. A ovo moguće, vidi. Pa ja kažem da si ti bot. Pa bro! Pa moraš u glavu. Šta neću da umrem, pucaj me, šta neću da umrem? Šta neću da umrem, bro, šta ne, ti nije jasno? Ne, ovo mi se ne sviđa, ovo nešto smrdi sad. Pa to što smrdi, to si ti. Jao, koliko sam se... Ko si ti nubara, molim te, bukvalno izbriši igricu, bro. Da, poslušat ću tvoj savjet i uvažit ću kritiku. Pozdrav sam se! E pa to je razlog zašto smrdi nešto tu. Doktor, samo ću to reći. Ne znam gdje si, bro. Nisam ni kupio oružje. Kliknem V i neću. Pokrenem da ga pucam, lik mi ovako zuj na mapi, brate. Šta si ono čalabugar, ne razumem. Sve sam čuo, ali čalabugar nisam, gle ovo. I poslije se čudiš kad umreš. Pa sve skakućeš, brate, kao da nisi, ne znam, nisi u redu baš. Dobro. Ne. Ne. Jao, dobro je. Dobro je, uspeo sam. Druže, ja trebam da popijem vodu, meni se povedio neke stvari. Brate, ali... Ja moram, zaustavi streaman, ja moram da vidim, druže, koristiš cheat neki, sigurno. Dođi vamo. De, a ova rupa, gledaj ovo. Ja sam skočio i prošao kroz rupu. Ček. Koliko ti ja izgledam... Gle, evo, prošao. Druže, le! Poleteo si opet! Prošao sam kroz rupu. Hoćeš lepo da igramo ili ne? Dođem iz Novog Sada, arš, sad ne ubijaš. Dođem iz Novog Sada da me tu z... Brate. Hajde, izalazi kidero. Ne. Če crkneš? A kako, sad sam... Visto oni imaju nerde, nima fejku. I sad kad si se stvorio gore... Ne riješ me! Kako, brate? Kliknem V, neće, ti ide djelaj levo, brate! Zvaćiš Šmigu ozbiljno, ako budeš... Zašta ćeš zvati Šmigu? Zato što tastaturu razbijaš. Jel ti pereš ovu tastaturu? Pogledaj ti, ljudi! Pogledaj ovo! Mogu i jaja da pečem, pogledaj koliko je masna! Ali što bi ja pravo Šmiginu tastaturu? Ne kapiram. Ko još pere tastaturu? O, ti devojka ili ti nije devojka, ne? I treba da je perem tastaturu. Jesi ti gore? Vidio sam ti okvir, sad si skočio dole. Gde me vidiš, ja tebe ne vidim. Pa zato što skačeš, brate, i čuješ... Kako me vidiš, ne razumem, ne vidiš me. Pa vidi ja kad skočim. Čekaj, jel realno da igraš tu pušku? Realno to da igraš? Slučajno sam je kupio. Jao, opet moram kroz ovaj krug da prođem. Kako ti prođeš kroz taj krug? KAKO BRE? KAKO? Evo ti. Kako je ovo matična ploča ovdje? Matična ploča? Pa nemoj, nisi valjda udario kompjuter. Nisam udario kompjuter. Dobro, samo ćeš novu tastaturu. Ubit ću no... KAKO? Pa trčao sam za tobom, ne gledaš na leđa uopšte, brate. Ne gledaš, ništa ne gledaš, znaš? Kako bre? Sam dođi mamo, brat. Izdrbilo si me. Šmigo! Slučajno sam. Pico, naš dobar drugar je polomio tastaturu. Od 250 evra. Ma, 300, dobro je, kupit ću ti novo. Pa si ti normalan! Druže,
Radilo. Ljudi! Ne, dobija signale! Dobija signale! Pa radi, nisam je polomio, samo malo ne, izgledaš. Ne, možeš ti špik odigraš. Vidi, ljudi. Samo, evo, vratila se! Pa pazi! Čito je, lik čito je, moraš, vidjet ćeš. Ne, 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 čito je. Šta da ne čitaš? Ajde, vidimo! Ne čitam, ne. Šta da vidim? Ne, ne čitam, viš da ne čitam. Šta? Gde sam ja? Ne, viš da ne čitam.